Dragi đaci, molim vas da se ne plašite. Znam da će uskoro noć veštica. I ja sam rešio da ovoga puta, ove godine, stanem tome na put. Treba će mi vaša hrabrost i vaše molitve. Ja ću sada da oduzmem moć glavnoj veštici. Ovo je njena kuća. Ali, kao što sam slučajno sasvim saznao, ona sada nije tu. Ona je otišla u Ameriku i uskoro će doći. Zato sam ja rešio dok ona nije tu da joj oduzmem ono čime ona očarava sve ljude, da slave raznorazne nakaze, zombije, kosture, smrt, zlo. Samo polako. Možda ona ima neke svoje daušnike ovdje. O, dobro. Sovica mudrica mi je sve objasnila. Trebam prvo, pogledajte ovo neka cijev. Sovica mudrica mi je sve objasnila. Da treba da se pazim. Pogledajte kako ona živi. Da se pazim, da ponesem jedan crni nož. I da iza kuće u bašti postoji, evo je, zelena bundeva. Tu bundevu moram da... Tu bundevu moram da ukradem. Evo je, Bože, pogledaj. Da vidimo gde. Dobro. Ova bundeva ovdje ima petljiku. Sad ću to da odsečem. Neće. Mora da je omađijana. Evo ga tu, suva je. Zrela je, spremna je. Spremila ju je Veca veštica. Ne da se nikako. Da vidimo. Aha, probamo ovako. Evo je. Odlično. Sad je moja. Odlično, to je to. Bežim dok nije došla. Dok nije saznala. Možda će osjetiti. To je to. Tako. Otvaraju kola. Što pre? Pobegnem odavde. Možda ona ima neke svoje tajne izaslanike i pomoćnike. To je to, nema šta. Se prekrstim. Evo, neće kola da krenu mi Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Što pre odavde. Što pre. Dobre. Aha. Sad ću da izađem na glavni put. Šmalo, valjda. Moram što pre. Možda su je obavestili. Pa će sada doleti. Opa, dobre. Glavni put. Pa će sada doleti na metli. Dobre, evo je civilizacija. Dobre. Stižemo. Idemo. Dobre, stigao sam nekako kući. Sad ću vam pokazati šta će nam sve trebati za ovu strašnu operaciju. Pre svega nam treba puno vere i hrabrosti. Treba nam jedan kuhinski nož. Treba nam jedna
crkvena svećica, upaljač ili šibice. Krenimo na posao, nemamo puno vremena. Možda će nas veštica istići. Uzimamo svećicu i lako je zalimamo ovako u krug. Gledajte, oko svog prsta. Tako, dragi moji, neka svetlost Hristova vas obasjava, kao što je iskriveno u imenu svetog apostola Luke. Njegovo ime znači onaj koji donosi svetlost, luču. Tako da slavimo uvek Hristovu svetlost, njegov krst, njegovu pobedu, a nikada mračne i zle demone, zombije, veštice i ostalo. Ljubi vas i pozdravlja vaš veroučitelj Miloš. Na ovoj ideji zahvaljujemo se jednom divnom našem bratu u Hristu koji živi u opštini Srebrenica u Republici Srpskoj, u mestu koje se zove Skelani, koji je sa svojom devojčicom Marijom ovo meni pokazao putem Vibera i ja mu se zaista ovim putem zahvaljujem, jer ovo je jedan dobar način da se takozvani praznik veštica, odnosno Helovina, pretvori u praznik pobede Hristove svetlosti, svetog apostola Luke i svetog Petra Cetinskog nad tamama i demonima i zlim silama ovoga sveta. Amin, Bože daj. Apostole, sjati evangeliste Luko,
moli milostivago Boga, da pregrešeni ostavljenije podas dušam našim. Hajte, braćo pravoslavna, da se radujemo, sve hvalnim vrlinama, podvizima i djelima, Crne Gore presvjetlog svjetilnika, mirotvorca i pravednika, Petra velikog arhijereja Cetinjskog čudotvorca, pastira crkve